Dobar vam dan, poštovani gledaoci, poštovani slušaoci, novljani i svi koji nas pratite putem malih i velikih TV ekrana i radio aparata. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Najzad petak. Kao i svaki put, naravno, tu smo da vam kraj radne sedmice i početak vikenda učinimo prijatnijim i zanimljivijim. Tako će biti danas jer sa nama je multitalentovani umjetnik, odnosno pisac, pjesnik, muzičar, organizator zabavnih manifestacija, marketing stručnjak i te analitičar, ali svima poznat kao autor teksta Sano Boki, Predrag Peđa Ristić. Peđa, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, Ebuša. Prosto me sramota šta si sve tamo nabrojao, ali jeste, bavio sam se svim i svačim u životu i naravno mislim da mi je jedan od najvećih uspeha upravo taj Sano Boki, pa sam i ponosan na to i eto, dobar dan Herceg Novi. Peđa, moja inicijalna ideja je bila da ovaj razgovor zapravo bude šetnja kroz vašu karijeru, ali to je praktično nemoguće uraditi za ovih malo više od sat i po koliko imamo vremena u ovoj emisiji, pa sam ja probao da koncipiram ovaj razgovor da eto čisto uspemo da prođemo koliko toliko, pošto je dosta je iza vas radova, dosta je iza vas i književnih dijela i eto Sano Boki koji je jedan ogroman projekat, ali da bismo se na neki način bavili svim tim temama, najbolje bi bilo da krenemo nekako od početka, jeli, da bismo vaš razvojni put umetnika najbolji način predstavili svima. Za početak da nam kažete neke osnovne stvari o vama. Evo, ja sam nabrao na početku šta ste vi sve bili, neko bi pomislio da ste sa neke akademije ili nešto, a vi zapravo dolazite iz jedne potpuno druge sfere, jel tako, profesije. Tako je, ja sam diplomirao elektrotehničkom fakultetu u Beogradu 78. i od 78. do, to mi je bila prva godina zaposlenja, do penzionisanja pre nekoliko godina sam se bavio marketingom i organizacijom u okviru IT branše. Bio sam informatičar i u mladosti programer, a posle rukovodio programerima i informacionim sistemima u firmama i posle u prodaji i tako dalje. Tako da sam bio IT orijentacija, inženjer, i to mi je posao, to mi je i penzija, to mi je i zarada, od toga sam živeo i sad živim. A razne vidovi umetnosti i kreativnosti, i to baš nije mnogo kreativno, ja nisam programer, programeri su sigurno kreativni, oni nešto rade, pa nešto i naprave i onda vidiš, okreneš se i eto, neki program, nešto funkcioniše. Ja sam bio više organizator u svemu tome, tako da tu nisam mogao mnogo da budem kreativan. I onda me nešto vuklo i guralo i žuljalo da budem kreativan. I od najranije mladosti sam se bavio raznim vidovima, sve amaterski, nisam školovan pisac, nisam školovan muzičar, išao sam u osnovnu muzičku školu za klavir, ali to je bilo baš u najranijoj mladosti. Sve drugo sam nekako amaterski, spontano, naučio malo sam, malo improvizovao, malo radio i dosta toga je bilo i uspešno i evo o tome ćemo i pričati danas. Hoćemo naravno, ono što je zanimljivo, vi ste povremeno i građanin Herceg Novog, znači naš ste novljanin, evo naturalizovani, pa nam kažite kada, kako i zbog čega ste se odlučili da Beograd zamenite Herceg Novi? Da, ja sam, kao što rekao, 78. diplomirao i radio, živio i radio u Beogradu sve do 91. kada sam sa suprugom Smiljom i tek rođenim sinom Borom, bez da smo njega pitali, odlučili da nećemo tu da ostanemo. O tome možemo i detaljnije da pričamo, o tom našem odlasku, ima i jedna knjiga moja o tome. Ali smo otišli u beli svet, od 91. smo u belom svetu. Pred kraj našeg radnog veka, tamo negde početkom 2000-ih, malo kasnije, svejedno, smo preko prijatelja videli da je lepo da dolazimo na letovanje u Herceg Novi. I tu smo dolazili nekoliko godina uzastopce i uvek budemo 10-15 dana, koliko nam godišnji odmor dozvoli. I pred kraj tog boravka uvek žene i ja, pretposlednji dan ili tako, se počnemo da pitamo, a što mi ne bi nešto ovde kupili? I onda počnemo da se raspitujemo, agenti, agencije, obilasci, uzastepenice, niz stepenice, i brzo istekne to vreme i mi ništa ne kupimo. Onda smo 2011. imali sreću da je naš prijatelj zidao
zgradu sa 7 stanova pored vrtića na Savini i danas su nam ponudili jedan stan. Mi smo na sreću bili prvi koji smo ušli u tu zgradu i kad smo se popeli na treći sprat i videli pogled gore sa Savine na ulaz u Boku, mi smo odmah se pogledali, rekli šta košta, da košta, daj da platimo, da kupimo. Tako da smo 2011. kupili stan na Savini. Od onda smo u prvih godina bivali tu samo za godišnji odmor, jer smo još radili oboje, ali od 2016. i supruga nešto kasnije, smo sve više i više ovde. Ja sam tada već počeo da tu boravim više meseci godišnje i sve, skoro sve što sam napisao, napisao sam u Herceg Novom, gledajući sa na moje terase, na Lušticu i Prevlaku, i tu sam svašta toga napisao, a onda tu se posrećilo i u vreme korone da sam upoznao divne novljenja, o kojima ćemo isto pričati detaljnije, pa smo zajedno napravili musical i posle, pred kraj korone, sam i četvrti roman napisao, i tako da smo sada stalno ovde, tu živimo 8-9 meseci. U stvari, mi smo stalno u Herceg Novom, ali mesec, dva godišnje otputujemo ovamo ili onamo do Švajcarske. Sad živite u Herceg Novom, a putujete na druge destinacije. Upravo tako. Mi iz Herceg Novog sad putujemo drugde. Inače smo ovde i na pijaci, i u šetnji, i kod lekara, i sve nam je ovde. Da, evo, i Novljani vas poznaju. Često ste gost na našoj televiziji, naravno. I drago nam je zbog toga, zato što ste neko ko ima jako puno toga da kaže, i zbog toga je meni negdje i bio cilj da, pored svih tih gostovanja koja su na nekih možda do pola sata, ali tako kod Danijele u Nosko popodne je bilo, i kod Slađe, ali kod mene hoću da malo više pričamo o tom vašem radu, o ukupno vašoj karijeri. Naravno, taj odlazak u Švajcarsku zapravo je bio, da kažemo, I neka inicijalna iskra da napišete roman Pijanina u blatu. Pijanina u blatu, jest. da, bravo, Pijanina tako u blatu. Tako je, 91. smo videli šta se oko nas zbiva, šta počinje da se zbiva. Prvo smo kolima to leto obilazili prijatelje po Evropi i vraćajući se autoputem Bratstva i Jedinstva između Zagreba i Beograda, se zgledali moja supruga Smilja i ja i klimajući glavom govorili, može ti da veruješ da će sad ovde negde neka granica da bude. Da ovde sad, pored ovog autoputa, nešto se puca, nešto, neke plitvice, nešto, neka balvan revolucija. Čitali smo po novinama i na radio i tako šta se tu sve dešava i nekako nismo to verovali. Da bi onda krajem avgusta došli meni u tri noću pozivari da me regrutuju za Kobajagi i Jugoslovensku narodnu armiju, a ispostavilo se da su to bili ove naše razne neformalne milicije i paravojne organizacije, i ja sam to odbio da pođem s njim, u stvari izbegao da pođem sa njima, i sutru i sledećeg jutra shvatio da moram da se sklonim, da me ne bi na to regrutovali. Mnogi moji poznanici su otišli i shvatili da je tamo prevara u pitanju, da su u noći te terali da potpišeš po mraku neku revers kao za pušku ili tako nešto, a posle kad se posle tri dana predomisliš da hoćeš da ideš kući, da nećeš da učestvuješ u tome, oni ti kažu ono što si potpisao u stvari je bila pristupnica, na primjer, na tri meseca njihovoj dobrovoljnoj vojsci. Srećom, to sam izbegao i tako otišao u Beč. Ne znam koliko je poznato zapravo ljudima da se u tom periodu se javljaju te, da kažemo, paravojne formacije koje su, to je praktično na neki pokvaren način, pokušavale da regrutuju ljude. Kroz to prolazi junak Petar u romanu, je li tako? Tako je. Roman Pijanina u blatu je, to se lako prepoznaje, kome iole malo pozna i zna, to je autobiografski, ja sam taj Petar, a ćerka je moj sin i tako dalje, ali mi smo otišli u stvarnom životu, otišli u Austriju, gde sam imao poznanstva, jer sam kao dete tamo već živeo, tako da su mi tamo pomogli da se zaposlim i da se zaposlimo, i sin je tamo krenuo u školu. Tih 90-ih su mnogi moji poznanici i prijatelji odlazili. Ne znam koliko je to današnjim generacijama, pogotovo mlađima, poznato. Knjiga Pijanina u blatu je jedan skup anegdota, veoma smešnih i izuzetno tragičnih, i neke vrlo dinamične, dramatične. Šta se sve nama dešavalo? Ja sam
tada sa prijateljima razmenjivao pisma i telefonske razgovore, jer e-maila još nije bilo ili ga nije svako imao, pa sam beležio i nekako 92. 3. 4. živeći u Beču i čuvši sve te priče od poznanika iz Amerike, iz Austrije, iz drugih zemalja i naravno iz Srbije, Jugoslavije, shvatio da to mora se zapiše. I nekako dobio sam prvu ideju inicijativnu da zabeležim sve te anegdote. I to je bilo jedno brdo, 50-ak raznih kraćih i dužih po par rečenice ili pola strane ili par stranica. Kažem, neke jako dinamične, dramatične, tragične stvari su se takođe dešavale. Neću da vas davim previše s time, ali od jedne nasilne smrti u Americi između naslednika Hrvata i jednog Amerikanca koji se oženio Srpkinjom, a Hrvat nije to mogao da prihvati, pa su se njih dvojica Amerikanaca međusobno ubijali oko našeg sukoba u Jugoslaviji. To je bilo meni toliko čudno i neprihvatljivo da sam rešio da sve to zajedno moram da napišem. I tako sam to i napisao. To je mnogi, veliki broj ljudi koji je pročitao Pjanino u blatu našao ili sebe ili mnoge svoje rođake ili poznanike, jer se 90-ih mnogo ljudi odlučivalo da ode. Mnogi od nas smo uspeli i ostali. Neki nisu uspeli ili nisu želeli pa su se vratili, neki nisu ni kretali pa su živeli svoj život 90-ih u Srbiji i Jugoslaviji, ali mnogi su se prepoznali u toj knjizi i ne znam koliko je to dobro ili loše, ali meni su se javljali i kazali da su prepoznali svoju priču i da su plakali oko toga, pa sad meni je milo i žao, ali možda kao neki istorijski dokument može i danas da bude interesantno nekome koji manje zna o tom dobu, kako smo živeli mi neki, nazovi da kažem, intelektualci koji smo napuštali Srbiju i Beograd. Pa čini mi se da su svi vaši romani, barem ono na osnovu onih odlomaka koje sam ja pročitao dok sam se pripremao za ovaj razgovor, imaju taj istorijski okvir i mogu da posluže upravo baš kao neki istorijski izvor ili kao neka vrsta istorijske fikcije, da čisto ljudi koji ne znaju kako je bilo 90-ih da imaju barem blagu predstavu o tome kako je izgledalo, kako je izgledao život u Srbiji gdje, i odnosno u Jugoslaviji, ovo je odnosno onome što je ostalo od Jugoslavije gdje nije bilo rata do 99. Znači pričamo, jel tako, o onom o ratu u Hrvatskoj i ratu u Bosni. Naravno. U Srbiji i Crnoj Gori nije bilo rata, ali su ljudi mahom odlazili. Ljudi su mahom odlazili. Veliki broj mojih poznanika je bio regrutovan u ove paravojne organizacije, što Arkanove, što Šešeljeve, što treće. Neki su znali gde idu, neki su bili prevareni, neki su bili nezadovoljni što su tamo, neki su mislili da ispunjavaju neku svoju građansku i državnu dužnost. Jugoslovenska narodna armija i srpska vojska se formalno nisu bavili tim niti regrutovanjem i oni su naše spiskove, mislim spiskove nas, drugopozivaca, treći pozivaca, ja sam tad već bio 38-39 godina, a nisam bio u cvetu mladosti, ali dobro, bio sam neki drugopozivac, valjda, ne znam, treći poziv. Oni su te spiskove dali paravojnim paramilitarnim organizacijama i neki Arkanovci ili neki su onda nas pokušavali da regrutuju. Svašta se dešavalo po tim ratištima, to su i drugi opisivali. Ja nisam ulazio u to, jer ja nemam o tome lične iskustva. Na sreću nisam bio u tim pljačkaškim ili da kažemo oslobodilačkim pohodima, ali se mnogo toga čulo. Tako da, eto, taj moj roman Srećan, Pjanino u blatu, on je moj autobiografski prikaz, zove se Pjanino u blatu, zato što sam pre odlaska 91. godinama svirao sa prijateljima na gitaru na jednom splavu na Adi Cigaliji, gde je obično petak, subota se skupljalo društvo i do neko doba smo tu svirali, pevali. Ja sam u tom prostoru, u tom splavu se nalazi jedan pjanino sa strane, pa ko zna sedne iza taj klavir i nešto ili nas prati, ili mi njega, ili sam nešto svira. Tako da je i taj pjanino bio na tom splavu. Kad sam 95. 6. završavao knjigu i tražio, tražio inspiraciju kako da nazovem taj roman, došao sam u šetnji na Adu
i zatekao taj splav do pola, potonuo u reku Savu, ispustili oni burići dole i on se sav iskrivio nago i pola u vodi, kroz prozore polomljene vidim unutra sav inventar, sve stoji polomljeno, ispreturano, stolice, stolovi, oni ormani i tako da je. I između ostalog vidim kroz taj prozor i klavir, pjanino koji je do pola potopljen u savski mulj. Bilo mi je to jako neprijatno, pre svega nekoliko godina je već prošlo, znači to je prvi osvrt u mladost, 5-6 godina unazad ili 7-8, sećaš se, jel, kad si bio 35-6, a sad si 40 kusur, to je prvi aspekt bio mladost, drugi aspekt to je bio simbol nekog sviranja, pevanja, veselja, prijateljevanja, jednog veselog doba i neke male zarade koju smo oko toga svega imali i sve to propalo da to niko nije ni pokrao, da to niko nije pritrčao pa da taj klavir ukrade, da ga spase, da ga iskoristi, da nešto s tim urade i vlasnik splava je to sve napustio, a i posle lopovi zaobilazili, krali druge stvari, tako da je meni to bilo toliko nekako neprijatno i tužno i melanholično, a s druge strane onda mi se učinilo da je i simbolično za moju knjigu koja govori o tom proteklom vremenu, o toj potonuloj kući, o tom beznađu u koje je moja mladost otišla i moja zemlja, dobro, više zemlja nego moja mladost, ja sam se izvukao iz toga, ali to mi je bilo signifikantno i zato sam eto rešio da tu knjigu tako i nazovem. Ali mladost Jugoslavije je tada bila, čini mi se, baš u blatu. Nego, ajde malo ćemo na vedrije teme. Kad ste vi zapravo, pošto na početku razgovora ste rekli da ste kao već kao praktično dete se vezali za umetnost, ali kad ste shvatili da imate talenta, da imate dara za to? Pa ja sam u gimnaziji bio dobar u matematici i fizici i istovremeno sam počeo da sviram gitaru, da pevam sa društvom, da pišem pesme, da glumatam u školskim predstavama, bio sam i predsjednik razredne zajednice u gimnaziji, tako da sam nekako već se bavio tako, bio, znao sam, naučio da držim mikrofon u ruci, da stojim na bini, da recitujem, pevam uz gitaru ili sa horom i tako, nekim predstavama također. I tati sam rekao i mami da bih ja hteo da studiram glumu ili režiju, da nešto se bavim pozorištem. Tata mi je rekao, jedan je Humphrey Bogart, jedan je Roberto De Niro, od stotina hiljada glumaca, jedan bude tako, ti nemaš mnogo verovatnoće, nije velika verovatnoća da ćeš ti postati Roberto De Niro, prećeš biti neki glumčić koji u trećem činu unosi tacnu sa, u kafani kao kelner i nudi goste pićem ili tera goste iz kafane i rekao je bolje ti je da budeš inženjer, tim ćeš moći uvek u životu da se snađeš, hleb da zaradiš, a sa glumom i umetnošću i tim možeš uvijek da se baviš kao hobijem. Meni je malo bilo to tužno, ali sam poslušao tatu i 91. kad sam odlazio, setio sam se toga, tad sam imao 15 godina staža kao inženjer i IT i u roku jednog vikenda se zaposlio, znao sam i nemački i engleski, i u roku od jednog vikenda sam se zaposlio u Beču. To je još bilo vreme pre sankcija i pre viza, tako da sam veoma lako došao do posla i tad sam se setio tate i pomislio da sam glumac, šta bi sad radio ili pevač, šta bi u Beču radio. Teško bi se snalazili. Tako da sam eto to krenuo, još kažem u mladosti, na fakultetu sam napisao jedan musical za studentske teme o elektrotehnici, nije bilo puno devojaka kao studentkinja, bilo ih je naravno u našoj zgradi na arhitekturi, ali ne i u elektrotehnici, pa sam napravio musical Slobodanka gde ta moja koleginica Slobodanka diplomira i ceo musical je u stvari jedna večera na kojoj oko velikog stola, nismo mi imali ni vremena ni uslova da pravimo neki musical sa nekim plesom ili nekim ansamblom, nego je nas desetak studenta, kolega i koleginica smo bili babe, dede, tetke, strine i kolege i braća koji sedimo oko stola i čašćavamo se povodom Slobodankine diplome. I onda svaki iz porodice, iz prijatelja, u stvari kroz pes smo iznosi svoj stav o tome.
na primjer, brat koji kaže, sestra, me ništa ne interesuje, ja idem švercujem farmerke iz Trsta, onda kolege koje se dive kako je dobre ocene dobila, onda tetka koja inače se tu švaleriše sa ovima i onima, baš i briga za nju, majka koja je sva ponosna, ota, deda koji kaže, što će to meni, moja unuka, nemaš ti to, ništa i tako. Tako da je svako imao neku pričicu, neku pesmicu oko toga i to je bilo jako uspešno, to smo u klubu studenata tehnike spremili, izvodili, onda išli na elektrijade i takmičili se sa drugim fakultetima, to je sve bilo tokom 70-ih godina i tako sam počeo. Napisao sam i himnu za elektrijadu, himnu za KST, to su bile muzičke kreacije i tekstovi i ta himna Kluba studenata tehnike se i dan danas u Beogradu izvodi na svim zvaničnim događajima gde je u KST-u, a ova iz elektrijada, ne znam, valjda više nema tih elektrijada. Tako da sam eto tad počinjao, pisao malo poeziju, pisao eto te neke mjuzikle. Međutim, kad sam se zaposlio, kad sam stigao u pravi posao i u pravi IT, management i tako dalje, nije bilo mnogo vremena. Ja sam uvek svirao gitaru i sa društvom je pevušio i pevao, ali sa nekim ozbiljnim pisanjem i kreacijom nekih tekstualnih dela, tad se nisam bavio. Sve do 98. kad sam objavio prvi roman. Pa eto, znači, na početku je bila dominantna muzika. Tako. Tome, naravno, kao što kažete, svedoče mnogobrojne kompozicije, ali trebalo bi spomenuti i pjesmu Goro moja, koju ste radili sa grupom zajedno, tako, a što je zapravo, da kažemo, debi sada već legendarnog i evo, nedavno upokojenog Bore Đorđevića Riblje čorbe. Da, dobro ste me na to podsjetili. Da, to je bio jedan od mojih iskoraka u ozbiljnu produkciju i muziku i estradu. Ja sam na drugoj godini fakulteta bio solidan student i pročito negde u novinama da Atelje 212 traži omladince za hor, za statiste i hor u musicalu Jesus Christ Superstar, Isus Hristos Superzvezda, Superstar, koji je 73. čini mi se 72. treće rađen u Ateljeu 212. Ja sam se sav zdušno na to prijavio i tu je bilo nas, boga mi, 20-ak, možda i više u horu. Peva je Petar Pejaković, Azra Halilović i još mnogi drugi, Srđan Marjanović, sad mi stoji mozak, bilo je nekoliko tih vrhunskih pevača koji su imali glavne uloge. Ja sam bio, nekoliko uloga sam imao, jedan se zove hor, drugi se zove zavesa, to je kad hor stoji iza zavese, pa pevamo, to smo imali u onom libretu, piše zavesa, pa onda to mi pevamo. Rulja, masa, narod, bogalji, to su sve bile naslovi naših uloga, mi smo bili hor. U tom horu je bio Đorđe Petrović, Ivana Kačunković i Bora Đorđević je imao jednu od manjih uloga, solističkih, nije bio u horu, on je ipak imao jednu malo veću ulogicu, ali smo se mi nekako tu našli, upoznali na probama, na pauzama. Te probe su, nažalost, bile obično noću od 11-12 posle predstava u Ateljeu. Smo probali i onda sam zbog toga izgubio godinu na fakultetu jer nisam mogao da stignem i probe noću do neko doba i fakultet preko dana. Tako da ja sam izgubio jednu godinu, ali smo napravili musical. I više od tog musicala mi smo se upoznali, Đorđe Petrović, Bora Đorđević, tad je iz Čačka došao i pokušao da studira prava i malo se bavio muzikom, on je već nešto i svirao i pevao i mi smo napravili grupu zajedno. I za tu grupu zajedno je Bor, mi smo imali probe, nastupali, svirali ovamo nama, on je bio jako prodoran, on se muvao, upoznao Nikolu Neškovića, upoznao na radiju, na televiziji, svuda se gurao i nas kao grupu zajedno promovisao. I onda su nam ponudili nekako, Radio Televizija Beograd, PGP, šta li, su nam ponudili da snimimo ploču. I snimili smo na malu 45 obrtaja ploču, njegova pesma Vizija, Borina, i na B strani Moja Goro Moja. To je na tekst Alekse Šantića, sam ja napisao muziku. Mi smo snimili tu ploču i onda smo bili na novogodišnjem programu, tu smo... Tad smo bili akustičari, to je bilo vreme 72. treće, tad su Vlada i Bajka počinjali, mi su se s njima družili, Buco i Srđan, s vremena na vreme, Srđan Marjanović, svo to društvo, Dejan Petković, to je sve u to vreme počinjalo, ti naši akustičari.
naravno i ovi Srbno na vreme, već sam valjda rekao. E, i tako smo snimili tu pesmu, ona je postala jako popularna, čak smo nekoliko, ne znam, deseta godina bili, bila je himna izviđača Srbije, Goro Moja. Ove, posle je u Crnoj Gori neki band snimio crnu ima, verziju Goro Moja, Goro Moja, ali to je druga drugačije, pesma. Drugačiji su stihovi. Drugačije. Ova moja, ovaj, eto i dan danas se vrti, ja dobijam, bogove, mogu da se pohvalim, tantijeme dobijam od te pesme. Prošle godine, 23. Za 23. sam dobio izveštaj od agencije, jo, da je, da imam i devizni prihod, da je moja pesma izvođena u Bosni i Hercegovini i da na tamo sad listing onaj dobiješ sve na papiru, kaže za uplate devizne moram tamo da podnesem neki broj računa i ima taksa se plaća, ne znam koliko posto ili najmanje 1000 dinara. A ovaj, ja imam uplatu iz Bosne i Hercegovine gde je izvođena jednom od 0,15 centi. Ili ovi, Mara, kak zovu? Konvertibilni, konvertibilni fening. Tako da sam, eto, dobijam, kažem vam, i tantijeme. Juče sam dobio od Srpskog Sokoja, imam 0,11 dinara od pesme Goro Moja. Znači, to je prošlo vreme, ali sam ja jako ponosan na tu pesmu. Između ostalog, Bora Đorđević i Ivana Kačunković su pevali glavne glasove u toj pesmi na snimku i posle su oni to dugo izvodili. Ja sam napustio grupu zajedno i vratio se na fakultet, a oni su nastavili. I to je prva pesma koju je Bora, ako sam ja dobro se sećam i informisan, ta njegova vizija na A strani i moja Goro Moja su praktično prvi, kako se to sad kaže, tonski zapis. Zapisi, da. Tad je to bila ploča 45 obrtaja. Naravno, ubrzo posle toga Bora je otišao u Suncokret, pa je otišao sa Balaševićem i nešto probao i na kraju kad nisu hteli da sviraju njegovu Lutku sa naslovne strane i on, to je poznata dva legenda, dinara druže i to, te dve, tri pesme njegove, malo onako čudnog teksta i neobičnog sadržaja, te naše pop grupe tadašnje nisu htele da snimaju s njim i onda je on napravio Riblju čorbu i postao ovo što je bio, nažalost. I postao je legenda rock'n'rolla, ali... I mi smo nastavili da se družimo i da se volimo. E, nažalost, pre par godina je otišao u Ljubljanu i teško se razboleo i eto, dugo se nismo ni videli. Sad sam, naravno, pre par meseci čuo da je preminuo. Bog da mu dušu prosti. Jeste, laka mu zemlja. Ostaće legenda, naravno, i ostaće legendarne te pjesme. I ne čudi što, u tom istorijskom kontekstu, oni koji su se bavili pop muzikom nekako nisu pristali, jer ipak su dva dinara druže, pogotovo to je jako težak tekst da bi bio uopšte opuštajući i da bi imao tu taj neki prizvuk popa i naravno da je, ali ne može se umanjiti vrednost uopšte rada Bore Đorđevića, nego ajde mi pričamo o vama i o vašoj karijeri i evo dobili smo da kažemo ekskluzive da ste se sa njim družili i da ste zaslužni za njegove prve, da kada pa prvu ploču je snimio sa vama, tako to je. Možemo tako da kažemo. Tako je. Spomenuli ste tako da ste radili... I to se u knjizi, neko je pisao antologiju rock'n'rolla, ima neka tako velika knjiga o jugoslovenskoj muzici 70-ih, 80-ih, nećem se sad ko je to pisao, ali o svim bendovima, o svemu i svačemu, i naravno veliki deo je o Ribljoj čorbi i tu on i u tekstu i pominje da je to pevao u grupi zajedno i da je to potvrdio moja, je, da je moja kompozicija, to je Aleksa Šantić tekst, ali je moja muzika. Vaša je muzika. Yes. Spomenuli smo Slobodanku, musical u kojem ste se pojavili u horu, spomenuli smo, odnosno kao jedan od likova u Isus Hrist Superstar ste bili u horu, da. Ali ste glavni krivac za musicala, evo sad ću malo pričati o musicalu, Sano Boki, koji je prirastao za srce ne samo Novljanima, da. Nego svakom ko se našao u pozorišnoj publici i imao priliku da u ovih, ja ne znam ni da li je 10 puta izvođeno, da kako se zove, doživi Sano Boki. Ne da ga vidi, nego da doživi to. Da ga doživi. Jeste, mi smo sedeli ovde u Herceg Novom u vreme izolacije zbog korone, zbog COVID-a. I hvala ja COVID-u. Hvala COVID-u, barem mene čemu. Ja sam se tu počeo da družim sa nevladinom organizacijom Orka u
centru grada, gde smo se sretali kad je moglo i na daljinu smo sedeli i malo popili piće ili se družili. Ja sam ponekad bi donao i gitaru, pa nešto zasviramo, zapevamo. I tu je, već sam bio doneo i neko od mojih knjiga tada objavljenih, pa smo i promociju napravili u Orki. I onda je nekako na te sve događaje u Orki svratila i Mirela Šćasni, koja je profesorica pevanja ovdašnja i koja je se tu družila, svi smo tu bili, došli da pevamo, sviramo i tako. I onda mi je ona prišla i rekla, ti nešto vidim, vi pišeš knjige i pevaš, sviraš, ajde imam ja jednu ideju, ajde da napravimo nešto, neki komad sa pevanjem, gde bi mogle moje đaci, moje studentkinje pevanja, da se malo više istaknu, jer ne pevaju po kafanama, ne pevaju narodnjake, a one su školovane pevačice za džez i za operu i za ozbiljnu muziku, ali nemaju prilike. I ajde da napravimo nešto gde bi one mogle da malo pokažu svoj talent. Ja sam to ozbiljno shvatio, izgleda čak i preozbiljno, i onda sam se bacio na smišljanje priče. Palo mi je u oči da je u Boki, u Herceg Novom bio hotel Boka i da svi o njemu nekako nostalgično pričaju, da su svi žalosni što ga nema, ima mnogo živih svedoka koji su bili prisutni dinamitiranju tog hotela i pričali su mi o tome detalje, ima o tome i mnogo zapisa, postoje čak i video snimci, ja sam to sve dosta istraživao i video da je to jedan događaj koji je ostavio dubok trag u sećanju Novljana i mene je to isto pogodilo, možda malo manje nego lokalce, ali potpuno sam razumeo o čemu se radi. I onda sam povezao to nekako sa dolaskom kralja Aleksandra, prolaskom kralja Aleksandra kroz Herceg Novi na putu u smrt u Marseji. Tako da sam onda, eto, nekako umetničkim nekim jezikom povezao ta dva događaja i jednu lepu priču o svirci, muzici, pevačicama na svadbi, u hotelu, vesele pesme, ples, igra, skakanje, pevanje, povezao sa kraljem Aleksandrom koji tu, naravno, ne znajući šta ga čeka sljedećeg dana, dolazi, prolazi, a ja sam to sve stavio u jednu priču iz 934. koju onda dva današnja originala, ljudi koji se šetaju po ulicama i gledaju sve i svakog i komentarišu sve i sve znaju najbolje i naravno grebu se za pivo gde god mogu, povezao sve to i uz pomoć prijatelja kao što je Mirela, kao što su i drugi ovde učesnici bili u tom svom mom delu, mom radu, sam napisao taj libreto. Libreto sam napisao uz pomoć literature, čitanja, kopao sam internet i tražići i crnogorske viceve i crnogorske izraze i tako dalje. Svašta sam ja tu ubacio i to je bio jedan rogobatan tekst koji je bio i ekavski, i crnogorski, i srpski, i novljanski. I srećom je Mirela preporučila da Vitka Vujnović pogleda taj moj tekst. I da onda se Vitka prekrstila tri puta i rekla, ovo ne liči ni na što, ovo ja moram da ti sredim i da ti napravim da bude novljanski jezik. A tako to mi je jedno od pitanja, mi je to bilo, ali hvala, nastavite. Tako je, to je veliki udeo i mala Vitka. Naravno, prepravila je ceo tekst da bude novljanski, ali ne samo to, davala je ona žena i druge komentare, vrlo kreativne i konstruktivne, konstruktivnu kritiku sam primio i od nje i od drugih, koji su mi vicevi bajati, koji su vicevi nisu dovoljno duhoviti, predlozi za druge obrte, okrete i tako dalje. Nekako mi to sve, pošto smo imali i vremena i na tenane to razvijali i pisali, nije đavo dao mira, pa sam se setio i nekih vrednih imena, osim kralja Aleksandra koji je samo protutnjao, koji su tada tih godina bili značajna imena ili kasnije, a pošto je san u pitanju i danas su, onda sam pošto je san u pitanju rešio da mogu sve da ih natrpam unutra. Da. San je razbio sve te granice. Razbio tako da sam naravno prvo se setio Ive Andrića i rekao moram njega da stavim na tu terasu hotela Boka jer sam čitao da je i bio i o tome i pisao i da su i drugi o tome govorili, da je tu družio se i sa ribarima i sa
svim mogućim. Onda je tu i Miloš Crnjanski prolazio, možda nešto manje nego Ivo, ali i on je bio. Ali genijalno je da ih stavite za isti sto. I drugi su, da, naravno. Onda su drugi još tu pisci dolazili, prolazili, moji originali, hvala Bogu, pominju još nekoliko njih, kao što su Njegoš i Marko Car i još neki drugi. A, tako da sam njih onda dodao, a rekao, moram da dodam malo i neku drugu umetnost, ne samo ove pisce, nego sam onda i slikara se setio i naravno Voju Stanića, kojeg sam srećom i upoznao i družimo se kad god možemo. Mnogo mi je drago da ga vidim i pozdravim i ovom prilikom šaljem pozdrave i želim za dobro zdravlje i njega i naravno nisam ga upoznao, ali cenim vrlo Zuku Džumhora. Tako da si mi njih tu ubacio, naravno oni su bili deca 34. i nisu mogli učestvovati ravnopravno kao Andrić i Crnjanski, matori ljudi, ali sam njih kao decu uključio. I onda je to dalo još jedan dodatni kvalitet celom mjuziklu, jer smo u stvari u ansamblu uključili nekoliko dečaka i devojčica. I to je, mislim, dodalo posebnu draž. Ja sam izuzetno srećan što su nekoliko dečaka prošli kroz ovaj mjuzikal i devojčica, ali naročito za dečake mi je simpatično da su oni krenuli kao klinci, a posle 2-3 godine izvođenja više nisu bili tako klinci, pa smo morali da ih zamenimo drugim klincima da bi ostali onako veseli, mladi i simpatični mali dečaci. I to su i ovi drugi momci naravno isto prihvatili i ceo ansambl ih je prihvatio, a i oni su nas sasvim ozbiljno prihvatili. Tako da mi je bila izuzetno zadovoljstvo da pravimo taj mjuzikal sa 30 i nešto Novljana, sve lokalni talenti i naravno možda je najveću zaslugu za celu stvar, pored mene što sam napisao tekst, ali za realizaciju cele stvari je naravno zaslužen Petar Pejaković, koji je režirao celu stvar. Njega smo doveli iz Kotora, iz fakulteta u Nikšiću i tako dalje. On je doveo i neke svoje studente i on je s nama bio oduševljen što prvi put u životu radi musical i on, mislim da ga je divno izrežirao. Igrali smo 11 puta u Cegnovu, 2 puta na Hapsu, 3 puta na Kanlikuli. Ja sam na Kanlikuli gledao. Na Kanlikuli su nam bili nekako najimpresivniji nastupi, jer je tu bilo po 600-700 gledalaca. Krcato je bilo. Krcata Kanlikula, to se ne dešava na svakoj predstavi na Kanlikuli i koncertu. Mi smo srećni, ali se ispostavilo da bi bilo bolje da sam pravio musical sa 10-15 likova ili sa 5-6 ili 10 najviše, jer u današnje vreme, samim tim što ne postoji organizacija koja bi stajala iza nas i davala tehničku infrastrukturnu podršku, mi smo za svako izvođenje morali da sa poznacima navoda propljujemo krv. Na sreću nije bilo krvi, ali smo se užasno mučili. Najviše Mirela Šćasni, a i mi oko nje, svi, smo pomagali koliko je ko mogao i da skupimo novac da se to sve napravi i da skupimo novac da se posle to izvodi i putni troškovi da se pokrivaju i troškovi materijalni, a onda da se dozajede publika, da se odštampaju plakati, leci, da se kače ti leci, da se to sve izreklamira i dovede marketing, publika, da. Marketing i da se binska tehnika, scenska tehnika izvodi, da se donese razlaz, da se nameste svetla, da se upravlja svim tim. Veliku pomoć smo imali od Herceg Festa i od Dvorane Park i kad god bi u Dvorani Park izvodili, a to je bilo 7-8 puta, evo samo sam rekao 2-3 puta smo bili na Kanlikuli, sve drugo smo ovde i 4 gostovanja, znači 14 manje 7 puta smo bili u Dvorani Park. Tih 7 puta je sve bilo uvek dobro, jer je Dvorana Park ipak jedna prostorija gde sve to ima, gde sve ima i reflektori i svetlo i sve može i razglas. Čim se negde krene, bilo na gostovanje, bilo na Kanlikulu, sve ne može, sve nema, sve mora da nedostaje, se posebno da. Nedostaje i onda ti praktikabli, ti reflektori, ta rasveta, ti zvučnici, sve mora da se na ruke iznese gore na Kanlikulu, pa se niz stepenište spušta do bine, pa se u ponoć posle predstave sve diže uz stepenište i vraća napolje opet na stepenište na ulicu u kamion, jer te noći već dolazi ekipa Vlade Georgijeva ili nekog drugog, neko mora da sutra dan oni postavljaju svoju binu. Tako da smo to
krv propilali dok smo sedam puta to dok smo te sve predstave izvodili. Naravno, ogroman ansambl, formirali smo ga u vreme korone, kad ni glumci, ni ovi amateri nisu imali mnogo obaveza i svi su zdušno prihvatili da rade i za male gaže i da puno vremena i volje i entuzijazma ulože. Međutim, kad je prošla korona, naš musical nastavio da živi jer je bio dobro prihvaćen, pa smo išli na gostovanje u Beogradu, Podgoricu, na Tivatske purgatorije i bili u Trebinju gosti. Ljudi su morali sve svoje termine da stalno podešavaju prvo muziku. Nekoliko potencijalnih izvođenja smo otkazali jer glumci ovaj ili onaj glavni ili važni članovi ansambla, da tako kažem, čak to, i u tehnici, da. Jednostavno nisu mogli da nam se pridruži i nismo mogli da jer mi nikakve alternative nismo imali, nikakve alternacije nismo mogli ni da sebi priuštimo, niti da vreme odvojimo, da ih sve uvežbavamo i tako dalje. Tako da je na mišiće poluamaterski, poluprivatno, uz veliku pomoć Herceg Festa, uz veliku pomoć opštine, koja je također dala jednu financijsku podršku na početku, i Ministarstvo za kulturu, koje je također podržalo sa dobrim iznosima, i Porto Novi, koji nas je također značajnim sredstvima podržao na početku. Pa mnogim donatorima hvala što su davali 100, 200, 500 ili 50 ili 10 eura. Tako da smo skupljali pare na sve strane. Ovi što sam ih pomenuo su dali pomalo više. Uglavnom, tako smo uspeli da odemo i u Beograd i u Podgoricu i tako dalje. Ali svi smo se toga svega umorili i ispalo je da se za svaku predstavu iz početka mora da popravlja scenografija, da se izgube kostimi, da su nestali šeširi, gde su mi hozentregeri. Sve stalno se iz početka novo kupovalo, novo nabavljalo, jer nema i institucije koja stoji iza nas, neke sobe koje bi se zaključala gde se ostave stvari, nema majstora koji će da popravi praktikabla, neku scenografiju koju se popravili, pokvarili i tako dalje. Prema tome, mi smo zapali neki procep između da su nas odgledali Novljani koji su hteli, neki su mi na ulici zaustavljali i rekli ja sam vas gledala 3 puta ili 5 puta, svima se to lepo dopalo, ali većina Novljana, pretpostavljam, nas je odgledala i svi su zadovoljni, tako dalje. Sad da li bi došli ponovo, možda bi došli, ali za turiste je naš musical moralo da preuzme neko turističko telo, pre svega, na primjer, turistička organizacija, ne znam da li oni imaju mogućnosti ili ne, ili bolje, opština, Savez, Sekretarija za kulturu, ili Herceg Fest, ili neko treći, da se napravi neko pozorište, da se napravi neka infrastruktura i da neko to preuzme, jer, pazite, mi, naši troškovi izvođenja na Kanali Kuli su nekoliko hiljada eura, dok se plati sve što treba se plati, to budu 2-3 hiljade. Gaže su ljudi radili za jako skromne i 20-30 ljudi po 50 ili 100 eura, nije to preko neka suma koja se ne može, kad se dobije 700 karata po 10 ili 15 eura, to je 10 hiljada. Prema tome, svako izvođenje na Kanali Kuli je čist dobit za onoga koji je vlasnik predstave. Ali to ne možemo biti Mirela i ja, da padamo na nos od posla i da sve sami radimo i da stalno na telefonu ispravljamo krive drine, naročito ona, jer je ona producent i njena nevladina organizacija Bruna, nego da to preuzme neka institucija i da to radi. I onda da od toga zarađuje. I svake izvođenje našeg mjuzikla, pogotovo leti za turiste na Kanali Kuli ili na Fortemare, ali bolje na Kanali Kuli, bi bilo isplativo. Samo to mora neko da prihvati i da preuzme da bude vlasnik toga i onda bi to moglo dalje da funkcioniš. Ja sam siguran da bi se cela ekipa ili veliki deo ekipe rado vratio, a popunili bi lako onih par mesta koje nedostaju ako je neko nije u mogućnosti. Ja se nadam da će zaživjeti ponovo San Oboki. Poštovani gledalci i slušalci, napravit ćemo kratku pauzu za Infoflash radio televizije Herceg Novi, onda se naravno vraćamo nazad na priču sa našim gostom. Naravno, ostanite uz program radio televizije Herceg Novi, nismo završili priču o mjuziklu San Oboki. Pratite program radio televizije Herceg Novi, emisija Najzad petak. Naš i vaš gost danas je Peđa Ristić. Nemam sad vremena da nabrajam šta je sve Peđa, ali u prvom delu razgovora pričali smo o mjuziklu San Oboki, o tom genijalnom umjetničkom delu koje je, siguran sam, priraslo za srce svim Novljanima i siguran sam da veliki broj Novljana želi ponovo da vidi to na nekoj od scena u Herceg Novom.
Ovaj, pa ćemo da pitamo Peđu, postoji li Peđa bar jedan promil šanse i šta treba, koji je to uslov da bi San Oboki mogao da živi kao predstava koja ima svoj pozorišni život? Pitaj me neko lakše pitanje. Slušaj, kad smo prošlog leta odigrali poslednju, znali smo da je poslednja, bio je avgust, onda sam posle nekog vremena predložio na našoj Viber grupi da zatvorimo grupu i da napravimo neku drugu, da se družimo i tako, ali kao San Oboki nam ne treba. Samo da je preimenujete možda. Da je preimenujete. Onda su svi skočili na toj grupi, 30 i nešto ljudi, glumci, pevači, i glavni, i profesionalni, i ovi svi amateri, i organizatori. Svi su skočili i rekli, si ti normalno, nema da gasiš to, nećemo da gasimo. Onda sam ja rekao, pa dobro, ćemo da igramo, kada da ne igramo više. Ma kaže, nemoj da se zaričeš, nikad ne reci nikad. Tako da smo, eto, prošlog leta, u stvari, nažalost, pretprošlog leta, sad je 24. a 23. u avgustu smo ga igrali poslednji put. Igrali i od onda više puta i na toj grupi i ovako kad se sretnemo pominjali to kao šta će biti, šta bi bilo kad bi bilo. Scenografija, mogu slobodno da pretpostavim, više ili ne postoji, ili ako postoji negde u Vorani park gurnuta u ćošak, polomljena, počupana, mogla bi da se napravi brzo nova, to je najmanji problem. Zvučnici, pardon, mikrofoni, svetla, to sve u dvorani postoji, a kostimi, ne znam gde su i šta je s njima. Kostimi su šiveni specijalno za nas i ove glavne pevačice su imale da presvuku kostime, znači svaka po dva, i venčanica i ovo i ono, tako da ne znam da su te žene odnele kućama te kostime, nadam se da jesu i da to negde stoji i šeširiće. Momci ovi iz benda su pogubili šešire i Hozentregera, ali to bi se lako nadoknadilo. Ovi drugi koji što obuče, nije toliko važno, samo da nisu baš farmerke današnje, ali nešto iz 30-ih, neke pantalone, košulje, ne bi to bio problem. Problem je svi ti ljudi što su naravno pozaboravljali sve što se priča i peva, ali i to bi se brzo podsjetili. Problem je što su u međuvremenu glavni glumci postali zvezde crnogorske i regionalne filmske, kao što su Dejan Đonović, Miloš Pejović, Goran Slavić, pa i ovde ovi Novljani, Danilo Babović. Tako da je pitanje kad bi koji termin mi sad zakazali i šta bi oni i sa svojim matičnim kućama, većinom su u Podgoričkom pozorištu, a i drugde i sa svojim obavezama na filmu i televiziji, kad bi mogli, šta bi mogli. Imamo i glavne ženske uloge, pevačice, Maju Lukšić, Milicu Zdravković, Zagorku Komljenović, šta bi sa njima? Komljenović, pardon, Zagorka. Zage. Eto, i one žene imaju svoje obaveze i 3 godine su i odraslije i starije i šta su, znam, udate, ovo ono. Znači, svašta bi tu moralo da se kompromisi novi prave. Znam da smo Mirela i ja isto po 3 godine stariji i teže nam je sve. Znači, potrebno je da neki entuzijazam, neka varnica se upali i da nam se obrati neko, neću sad ja da prozivam, ali stvarno sa nivoa opštine ili sa nivoa turističke organizacije ili sa nivoa Herceg Festa ili s nekog četvrtog nivoa, da nam se ministarstvo, na primjer, ili sekretarijat, pa eto, na primjer, i Novljanka, i ona nas je i pomagala i podržavala i tako dalje, ali mislim, to sad mora i da se opet velike pare odvoje. Kad kažem velike, mislim da je red veličine, recimo skromno da kažemo 5-6 hiljada, a 10 bi bilo bolje, i da se to sve ponovo napravi. Ima vremena da se sve to sklopi, sigurno ne do kraja oktobra za ovaj dan grada, ali za, na primjer, Mimoze, februar,
to bi možda moglo. Za HAPS ne znam da li bi nas zvali ponovo, dva put smo bili, jednom smo proglašeni za najbolji na HAPS-u, a drugi put smo svečano zatvorili HAPS, tako da možda HAPS ne treba, da ga preskočim. Ali posle HAPS-a, kad počne turistička sezona, maj, juni, i naravno u punoj sezoni juli, avgust, ja mislim da bi mogli jednom nedeljno da punimo Kanli Kul. Ja sam siguran. Ali da ako nije jednom nedeljno, nek bude dva put, jednom u dve nedelje, u tri meseca šest igranja. Šest igranja po 600 publike tamo, to je nekoliko hiljada gledalaca, svaki da plati po 10 ulaznicu ili 12 ili 15, koliko da im uspemo da uzmemo, to bi se napravila marketinška neka analiza. To su 20-30 hiljada eura, a u investicija 5-6. I za svako izvođenje još po 2000, recimo za gaže i tako dalje, 6 izvođenja, 12 hiljada, 5-6 da se uloži, to je 20, a zaradili bi 40. Prema tome, to je duplo sigurno na sezonu gledajući, ne pojedinačno, nego za sezonu, da se igra 6 puta ili 7-8 puta, zaradilo bi se 10-20 hiljada. Ja ne znam da li druge neke turističke atrakcije u Herceg-Novom toliko novca mogu da donesu investitoru. Ako je investitor opština, opština će ja zaradi. Ako je to turistički savez, ako je to Herceg Fest, privatno neki od nek bude, neki hotel, nije važno. Ko to prihvati, on će da zaradi sigurno ako su produkcija na Kanli Kuli. Ali to onda mora da bude skupo, da se gore iznese svetlo, da se donese razglas, da se imaju 3-4 momka snažna koje će to svake noći da cimaju napred, nazad, gore, dole, i da se za to dobro plate, i to onda će da to da košta. Glumci, pevači, oni uzmu 50-100 eura za to što su otpevali dva sata i odu kući, a ovaj mora da cima dva sata pred, dva kičma sata trans posle, kičma i tako dalje. Znači, mislim da može da se napravi biznis model, da to bude isplativo, naročito, kažem, imajući u vidu mogućnost da se igra na Kanli Kuli, a za turiste leti, ali to mora da preuzme neko formalno telo Herceg-Nove, a ne Mirela Šćasni i Peđa Ristić na Mišiću. A Peđa, recite mi, znači poznato je da je zapravo Sano Boki produkt saradnje NVO Bruna Špiler, na čijem čelu je Mirela, i Herceg-Novskog pozorišta kao nevladine organizacije. Ukoliko bi Herceg-Novsko pozorište imalo svoj dom, odnosno svoje prostorije, odnosno krov nad glavom, koliko bi sve to bilo lakše izvodljivo, da kažemo, pa, i da li bi? Čujte, Herceg-Novsko pozorište, kako god da je, ili da je, ja sam nabrojao malo čas nekoliko entiteta koji bi mogli da preuzmu. Ovde je suština da neko preuzme vlasništvo nad projektom, ali ja sam naglasio da mislim da je projekt sa tolikim izvođačima i tolikim troškovima isplativ na Kanli Kuli. To nije isplativo u nekoj sobičku koji bi mogao da se nazove dom Herceg-Novskog pozorišta, gde može monodrama neka da se igra za 50 publike, kao što je Goran Slavić predivno glumeo svoju monodramu u hotelu Lazure prošle godine i dva puta i koliko puta i tako super uspešno. On sam na bini i ispred njega 100 ljudi u sobi velikoj, u sali, u hotelu, to je predivno. I to košta koliko košta i svi srećni i zadovoljni. 5 eura ulaznica bez obzira, pokriva se koliko god da je jeftino. A ovo ne može da bude bez produkcije ogromne, sa pevačima, sa skakačima, plesačima i svetlom i muzikom i slajdovi koji se projektuju. To sve mora da bude veliki prostor. I to zato mora da bude Kanli Kula. Da. Nisam siguran da li bi mogla Fortemare, možda je malo manja, da li je jeftinija, ne znam. Da li je lakša za pristup, ne znam, to neko nek proceni. Da li na nekom trećem mestu, u institutu, na nekom bazenu, na nekom stadionu može, ne znam. Ne umem to da procenim u svom slučaju. Mislim da je jedno formalna organizacija preduzeća, bilo da je NVO, bilo da je neki entitet opštinski ili turističke organizacije, da se zove Herceg-Novsko pozorište, to da se organizuje, da neko preuzme, da vodi financije, plaćanja, skupljanja para, organizaciju svega, to je jedna priča, a druga je bina na kojoj se to sve iznosi i tehnika. To ne može da bude isto, bio presrećan da u Herceg-Novom postoji Herceg-Novsko pozorište, više nego samo Milina i Vitka i samo neka produkcija od jedne do druge, kad su monodrame ili duodrame,
kao predivna pisma Sare Bernar i druge stvari koje se ispremaju i koje su bile, to je sve super, Hercegovinsko pozorište, ali to nek oni preuzmu, nek Milina i Vitka preuzmu musical, ok, ali ne mogu ga izvoditi. Čak mislim da nije isplativo ni u Dvorani park da izvode, jer leti kad su turisti, tu neće niko da sedi unutra u Dvorani park. Ne, napolju, na ove male bine okolo, niti u Andriću, niti pred Dvorane park, mislim da nisu dovoljne. Ni za tehniku, ni za publiku. Prema tome, mislim da mora nešto da se smisli ako bi htjeli to da izvodimo, ako što ste vi rekli da to bude neki zaštitni znak i kao neki, da to i na promocijama Herceg Novog, kad pozivamo turiste sa mažoretkinjama koje šetaju po Češkoj ili po Beogradu ili po Sloveniji, da se tamo i na tom promociji, na toj promociji kaže dođite između ostalog svake nedelje jedan put možete da vidite i musical koji je obišao i svet i dobio dobre recenzije i tako dalje. Mi smo pisali program i na ruskom i na engleskom da bi i stranci mogli da učestvuju, da gledaju program, da uživaju, jer ima i pesama na ruskom, francuskom, engleskom, sve. Da. Prema tome, za strance, turiste strane bi moglo da se izvodi, svi će oni rado da dođu, nemaju pametnija posla nego sede po kafanama ili da gledaju jedan put u nedelju dana taj musical. Znači, eto, to je moj apel i priča da neko to preuzme i da to ponudi kao deo stalne turističke ponude letnje od maja do septembra. Sada se druge stvari otkazuju, imam se Herceg Novi silne druge festivale i sve moguće ponude, sve je to super, ali da se uglavi i ovo između, tu bi došli ljudi kao što su dolazili i punili našu sa našim produkcijama tri puta Kanlikulu po 700 gledalaca. Možda se tako nešto i dogodi, nadamo se da će nadležni imati sluha za ovo. Peđa, ali vaša karijera pisca počela 98. sa prvim romanom Pjanina u blatu ili ste se pre toga oprobavali u nekim kraćim formama? Kako biste vi to, kako biste pozicionirali? Ja mislim da to kao, što se pisanja tiče proze, to je prvo, ja sam to celih 90-ih pisao kao neke kratke priče, kao neke eseje, kao neke pisamca i to, pa sam to nisam objavljivao, nego sam samo skupljao, ali sam ga na kraju upakovao u 5-6 familija kojima se sve te razne sitni događaji u stvari dešavaju, koje sam ja pokupio iz diljem zemljinog šara, što se kaže. Da, 90. I onda, ste, 90. Lako počeli početi. Da, 98. 91. Kad smo krenuli, već 92. 3. desio se taj jedan strašno tragičan događaj. Moja dobra prijateljica se udala za Amerikanca i otišla da živi u Ameriku. A on je imao najboljeg prijatelja iz detinjstva, Amerikanca hrvatskog porekla. Kad je taj shvatio da je njegov drug, izgleda da je tu bilo i možda i nekog alternativnog odnosa među njima dvojicom, nije to nikad dokazano, ali je taj bio strašno ljubomoran što je njegov drug Amerikanac doveo ženu Srpkinju, oni su se napili i oko toga se potukli i nesrećno je ovaj Amerikanac, muž moje prijateljice, nastradao. I ja kad sam bio kod nje u gostima, sam čuo priču kako je ostala udovica, onda sam to naravno, to me je prelomilo i rekao sam mu sve ove druge priče o vozovima, o švercevoju, o skidanju sa vozova, o Mađarskoj gdje nas cigani pljačkaju u vozu kad se vozimo ovamo namo 90 i nam se svašta dešavalo, gdje odlazimo na posao pa nas otpuštaju jer je uvedene sankcije pa ne možemo više od sutra da radimo u firmi, vraćamo se. Razne anegdote koje su se dešavale svima nama, mojim prijateljima, poznanicima, desilo se i ovo ubistvo, ja sam onda napravio knjigu oko toga. Kad sam završavao knjigu 97. desilo se još jedna tragična smrt u Beogradu, gde je moja dobra prijateljica zbog nemara u okviru beogradske medicinskih ustanova prilikom operacije dobila jedno naglo krvarenje koje nisu nespretni lekari nisu zaustavili, a onda je trebala transfuzija krvi i dali su je pogrešnu krv. Tako da je to u nemaru 90-ih, kraja 90-ih, gde su svi u svim raznim institucijama mislili na 100 drugih stvari i na svoj opstanak i tako se desilo i to drugo. Tako sam ja ta dva tragična događaja s početka i s kraja knjige upakovao i napravio. To mi je bio prvi pisano delo. 98. onda sam počeo da radim kao IT menadžer i radio u raznim firmama, u raznim zemljama, bio u Austriji,
otputovao u Englesku, u Engleskoj 3 godine, onda prešao u Ameriku, samo 6 meseci, tamo nam se ništa nije dopalo i srećom dobili poziv da se nastanimo u Bazelu u Švajcarskoj. Tako da smo 2002. došli u Bazel, tamo sam radio do 2016. još 14 godina nisam ubo plajvaz u papir, nego sam pisao sam neke pričice i to mi je stajalo sa strane i 2016. kad sam se penzionisao, onda sam počeo da pišem knjige i da ih objavljam. I onda je došao na književnu scenu i roman Srećan čovjek. Tako je. 2017. Tako evo, Novljani su imali prilike skoro i da čuju ponešto o tom romanu na promociji koju ste radili u kući Nobelovca Iva Andrića. Da. Srećan čovjek je prati biografiju makedonskog jevrejna Alfreda. Kakve teme očekuju se čitaoca u tom Srećan čovjek? Da, on je srećan čovjek. On je srećan, rođen je početkom 20. i umro je punih 90. kusur godina, tako da je dug, plodan i srećan život imao. Mada je kao jevrejin prolazio kroz 20. vek koji nije bio naklonjen jevrejima, kao što znamo. Ovo je jedno drugo viđenje holokausta. Nije ono tragično, ono kako su najveći broj umetničkih pisanih i drugih umetničkih dela koji govore o holokaustu prikazivali tragediju koju prolazi jevrejski narod tokom 20. veka. Ovaj moj junak je inače realan lik, prijatelj moga oca i moj. On mi je pomogao da se zaposlim 1991. u Beču. I tako mi je ispričao svoju priču, a delimično sam i od tate čuo i od njega. I shvatio sam da je njegov život i način koji je prošao, sve te nedaće koje mu je 20. vek pred njega stavljao, da mi je to jedan drugačiji pogled na život i na holokaust i na prepreke koje život ljudima može da predstavi. I mislio sam da je to dobro da se napravi u roman koji će biti iznad samo te priče o njemu, o njegove biografije, nego da se to prikaže malo šire i kroz neke razmišljanja, kroz neke razgovore u toku celog teksta. Ja malo generalizujem tu temu i govorim o tome da čovjek mora da veruje u sebe i da je samopouzdanje i zadovoljnost sa sobom su neke od ključnih elemenata da čovjek bude srećan. Da nije mnogo važno koliko para ima ili naravno mora da ima neki minimum da ne može da... Egzistencijalno da misli šta će da jede, onda ne može da bude srećan. Ali ako ima to, da onda ne sme da dozvoli da ga prepreke na poslu, među poznanicima u gradu, društvene i druge, skrenu sa njegove osnovne misije da misli na sebe, na svoju porodicu i da treba da sebi i svojim bliskima i ljudima oko sebe do kojih mu je stalo, sve u sklopu svojih mogućnosti omogući jedan prijatan, udoban i srećan život. Tako da je moj Alfred, jevrejin iz Bitole, prošao kroz Srbiju između dva rata, kroz logore u Nemačkoj, ali logore za taoce, oficirske logore, a ne logore za istrebljenje. To je imao neko odstavljanje. takozvane off lagere, off lag, to je oficir lager, odnosno oficirski logori. I da je on imao prepun humora, humora na sopstven račun, sa drugima je znao da traži i uslugu i ispunjenje obaveza i tako dalje, ali je umeo i da se oduži, umeo i da se našali na tuđi račun, ali isto tako i na svoj. Mnogo je voleo muziku i uživao u muzici, u svim vidovima muzike, pevao, svirao, slušao makedonsku narodnu, sefardsku, ladino, jevrejsku muziku, pop muziku tog vremena, 50-ih, rock and roll, klasičnu muziku i ja sam uz knjigu Srećan čovjek u knjigu ugradio mnogo muzike. On se, Alfred, u 20-ak mesta u knjizi asocira na neku pesmu, na neku muziku. Na nekim mestima je to i dato u tekstu kao malo tekste muzike. Na nekim mestima je samo naznačeno, jer, na primjer, klasično delo Schubertovo Devojka i smrt traje 35 minuta, ne može da se u knjizi posveti, da se to ugradi u knjigu. Ali sam napravio knjigu delimično multimedijalno, to je bio prvi pokušaj ka multimediji, gde sam napravio web stranicu i na mom YouTube kanalu napravio skup svih tih originalnih pesama koje on pominje u svom
u tekstu knjige. I pored toga sam snimio CD. Sad više niko ne radi CD, ili bar malo, a ja sam snimio CD koji sam delio kupcima knjige besplatno, jer su sve te pesme licencirane, ja nisam teo da ih prodajem, da ne bi ulazio u probleme sa copyrightom, odnosno autorskim pravima, ali sam davao knjige. I nekoliko prijatelja koji su poznanika, koji su čitali knjigu, su mi rekli, odlična ti je ovo ideja, čitam knjigu i kad dođem na mesto gde on pomene tu i tu pesmu, ja stanem. Zaustavim se sa čitanjem i pustim sa CD-a tu tvoju pesmu ili sa interneta je pustim da mi streamuje. Tako da onda oni nekako se užive u ulogu mog Alfreda koji tu muziku tamo piše da on to sluša, a ja sad pustim na svom gramofonu, na svom uređaju da to meni svira u sobi, ja čitam dalje ili zastanem, pa kad prođe pesma nastavim dalje. Tako da je to prvi neki moj pokušaj da se ide u multimediju. To nisu moje pesme, to su sve poznate kompozicije i kroz ceo život Alfreda iz 30-ih do 90-ih, do kraja 90-ih do 2000-te kad je umro, razne pesme, klasične, zabavne, engleske, ladino, makedonske, srpske i ostale. I eto tako, to sam sve ugradio u tu knjigu Srećan čovek. Znači, pored toga sam mnogo istraživao, jer ja sam u njegovom životu znao neke kamen temeljce, gde je bio, šta je radio, otišao u logor, vratio se, bio u Austriji, otišao u Izrael, nisu ga primili, ovamo, ovamo. Puno stvari se mu se dešavalo, ali između, kako je to izgledalo? Kako je izgledalo kad je sa ženom i dvoje dece banuo sa broda, sišao, ušao u Jafu, Izrael, da se useli 48. godine prilikom formiranja Izraela? Kako je to izgledalo? Kako je izgledala ta Jafa, riva, kojih je dočekao brod, mornari, hrana, oficiri na prijemnom, onom, to sam sve ja morao da iznalazim i čitao i istraživao. To sam hteo da vas pitam, evo u odlomku recimo koji može, koga interesuje na vašem sajtu peđaristić.com da pročita vezano za ovaj roman. Zaintrigiralo me kad su došli već u Izrael, znači on dolazi sa ženom koja ima sina iz prvog braka, tako koji je zapravo sin jednog nemačkog oficira, čini mi se, li? To je problem, da. Kakva je sudbina dalje sa tim sinom? To je jedan od ključnih momenata i malo to smo pominjali ili nismo još, ali pričat ćemo i o tehnici pisanja. Evo ih pišem hronološki, ali ovo dolazi negde u sredini priče. Ali ja sam to namerno izvukao na početak knjige zato što sam mislio da je to jedan dramatičan moment koji u stvari određuje celu profil celog romana. Pretpostavio sam da će se, da se to dešava. Profil celog romana. Alfred sa ženom Gertom, Austrijankom, koja ima dete iz prvog braka sa pilotom Luftwaffe, koji je poginuo 42. iznad Rusije. Znači, 46. 7. kad je on došao da radi u ambasadi u Beču, upoznao nju, ona je taj dečko imao 5-6 godina, dobijaju posle i svog drugog sina i on rešava da ode za Izrael. Oni rešavaju da se isele u Izrael, pošto je oformljen. I dolaze tamo na graničnom ulazu u Izrael, to im niko napred nije skrenuo pažnju, Izrael ne prima dete. Zato što je dete oficira, bez obzira što je to pali oficir i pokojan davno i što je to, taj oficir nikad nije ni video svoje dete, a Alfred ga kao jevrin prihvatio, tako je, to je jedna od dilema koju on celog veka ima, da je to dete usvojio formalno, možda bi drugčije tekao tok njegovog života i naravno tog života tog mladića, tog deteta, pa posle mladića, ali on nije hteo da ga usvoji zato što nije hteo da mu naturi, kao detetu malom, nije hteo da mu naturi jevrejsku veru, jevrejstvo. Tako da je rešio da ga pusti da on to sam sa 18 godina odluči i ovaj sa 18 godina odlučio da neće, ali to je sad drugi deo priče. Svejedno, znači, teli su duđu Izrael, nisu im dali i majka Gerta se vraća sa dvoje dece u Austriju, Alfred ostaje u kibucu nekoliko godina da radi, zaradi, jer je Švorc, nema ništa, ničega, niti može da ide u Austriju, pogotovo ne u Austriju koja sa jevrejima imala istoriju nacističku. Tako da on ostaje tamo, ona se vraća i on se tek posle nekoliko godina vraća, dolazi, pridružuje njoj familiji i počinje da živi u Beču. U Beču mu... Da ne otkrivamo puno detalja iz romana. Samo hoću da kažem da je on u svim tim trenucima birao ono što je optimalno, ono što je
realno, realistično, nije teo da se da pada u neke depresije, da pada u neke tragedije. Naravno da mu je bilo teško da mu žena i deca odu i da on ostane sam 2 godine u Izraelu, ali je rekao, moramo tako, ja ću to da radim, pa ću da zaradim, pa ću da nastavim život dalje, bit će mi, svi ćemo biti srećni, tako da se i on malo žrtvovao i žena malo žrtvovao, ali posle 2 godine su se našli zajedno i nastavili srećan zajednički život. Tako da je to samo jedan od primera, a i ranije i u logoru i pre toga između ratova i kad je imao dileme, kad je imao probleme i kao jevrejin i kao generalno čovjek naleće na neke probleme u životu, uvijek je nalazio jedan pozitivan pristup, jedan realističan, smiren pristup, odmeren i sa verom u sebe i velikim intelektom koje je također posjedovao, da ume da smisli šta je dobro, on je prolazio dobro. Tako da je cijela knjiga simbol kao jedno malo uputstvo kako treba voditi sopstveni život i biti srećan čovjek. Eto, znači to je razlog više da svako ko nas sada prati pročita roman Srećan čovjek. A naredni roman koji ste objavili 2018. godine je Koš. A kako je to proteklo i jeste li, zapravo izvinjavam se, priča prati Nišku familiju Aksintijević. Tako je. Ali je centralna figura upravo taj Koš, odnosno to je neka vrsta ruskog suda, jel tako? Tako je. Kako ste uspeli da to nekako... To je nekako slično kao ovaj Srećan čovjek. Priča o nekom jednom entitetu, u ovom slučaju, u prvom slučaju je to čovjek, Alfred, koji prolazi kroz 20. vek, a u drugom slučaju je to predmet. To je jedna velika srebrna činija. Reč Kovš na ruskom znači činija. Korišćena je u 18. 19. veku po selima u Rusiji, predstavlja standardni deo svake kujne, svake seoske obitelji, kao neka velika kutlača koja može da služi ili za sipanje nečeg iz još nečeg većeg u tanjire, ili da stoji kao samostalni sud na stolu iz koga se onda srče supa ili sipa neko jelo, tako dalje. Znači, to je jedna velika činija koju su krajem 19. veka francuski Fabergé, pored jaja koje je pravio za cara ruskog, pravio je i razne druge skupocene predmete od srebra i zlata i dijamanata, burmutice, prstenje, nakit, razno razni, umetnička dela, sve od srebra i zlata, i rešili i počeli da prave te kovše. I to su poručivali generali ruske vojske, carske vojske početkom 20. veka, i jedan od tih je poručen i napravljen za je napravljen 1902. On je služio tom generalu koji ga je poručio i platio nekoliko godina, 10 godina, služen je i na carskim balovima, iz njega se servirao punč i votka i šta se već pilo sa na tim najvišim carskim dvorskim događajima, da bi sa dolaskom Crvene revolucije jedan adjutant ukrao taj veliki srebrni kovš i na leđima ga, bežeći ispred boljševika, preneo za Srbiju. Dugim putem kroz Rusiju, Ukrajinu, Tursku, Grčku i tako dalje, sve je to prošlo i stigao u Niš. To je bio prvi deo puta tog kovša od carske Rusije do Niša u prvih 20. godina 20. veka. Ja sam imao tu sreću da, živeći u Londonu, budem domaćin prijatelju iz Beča, koji mi se javio i rekao, možemo prespavamo kod tebe jedno veče, dolazimo žena i ja, imamo jedan predmet koji hoćemo da ponudimo jednoj aukcijskoj agenciji u Londonu na prodaju, a isplati se sve skupa, pa nam se isplati i put kolima iz Beča. Rekao sam, naravno, može, izvolite, i oni su došli uveče, u kasne sate, izneli svoje 2-3 torbice i jednu ogromnu kesu, putnu torbu, iz koje su stavili na stol u našoj dnevnoj sobi, i moja žena Smilja i ja smo pali u nesvest kad smo videli ogroman srebrni predmet od 11 kila srebra, rađen, fantastičan rad, 6 litara mu je zapremina,
sa dvoglavim orlom s jedne strane, sa Fabergeovom dekoracijom, taj to srebro izrezbareno, napravljeno fantastično, naravno od ozdo se podigne i pogleda Fabergeov simbol i tako. Onda su oni rekli to nose na aukciju. Ja sam pošao sa njim na tu aukciju, ništa nisam znao o kovšu. On mi je samo rekao, znaš šta, ovo sam ja našao na nekom potkrovlju u Nišu, i to nije bilo celo, bio je jedan deo i mi smo to, neki moji drugari i ja, uspeli da sklopimo pre godinu dana i to smo nosili ovamo namo, nosili kod nekih, kako se zovu, ti ljudi što rade sa srebrom, juvelira koji rade sa srebrom, i oni su ga restaurirali, evo vidi kako sad izgleda, i odnovi smo ga u tu aukcionu kuću. Tamo kad smo došli, žena koja je stručnjak za rusku umetnost, htela je da padne u svoju nesvest, kao što smo Smilje i ja, kad je to videla i rekla, pa ovo je neverovatno, pa takvih ima samo desetak na svetu, to je rađeno za tog i tog ruskog generala, ja znam sve o tome, to je, i tako da je ona ispričala jedan, ne, pošto je umetnički kurator te aukcijne kuće i zna o ruskoj umetnosti, o srebru i o svemu i svačemu mnogo, ona žena je to prepoznala i sve nam ispričala. Ispričala koliko je ona znala. Naravno, taj predmet se posle jako dobro prodao na toj aukciji, ja sam prisustvovao tome i onda sam počeo da smišljam u glavi da ja to moram da sklopim u roman. Napravio sam od toga prvo jednu kraću priču, pa sam onda počeo da istražujem i kako je to moglo da izgleda na ruskom dvoru i šta se tamo sve na tim dvorovskim balovima radilo, sviralo, jelo i pilo. Onda mi je pao na pamet Raspućin, koji je trebalo, koga sam takođe uključio u te dvorske događanja i pridružio ga i mom kovšu, tako da je kovš postao i manje više kao svedok Raspućinovog ubistva. Zatim život Rusa, i to mi je glavna okosnica romana, život Rusa u Srbiji, dolazak izbeglica belih Rusa, koji su u ogromnoj meri podigli kvalitet, kulturni nivo i kvalitet života u Srbiji. Nekoliko desetina hiljada visoko školovanih intelektualnih Rusa su se uključili u javni život Srbije, u školstvo, u zdravstvo, u veru, u vojsku, njihovi oficiri, njihovi arhitekti, njihovi učitelji, i profesori na fakultetima, svuda, u svim porama društveno-kulturnog života, Rusi su igrali ogromnu, značajnu ulogu između dva rata i meni je to predstavlja jedan veliki deo knjige i o tome sam mnogo istraživao i čitao razne izvore originalne gde su i naši ljudi i Rusi opisivali razne anegdote kako se živelo s tim Rusima i kako su se oni integrisali u srpski život tih 20. i 30. godina. Da bi onda posle produžio priču, jer je moj prijatelj rekao da je našao deo samo kovša u Nišu, a da je za drugi deo morao detektivskim metodama da istražuje i da nalazi drugi deo familije koja se pocepala, i drugi deo familije posjedovao drugi deo kovša i nađen je kasnije u Novom Beogradu. Pa je onda meni ostalo da nađem kako se ta familija podelila, zašto, kako, i onda sam u celu priču upreo i naš raskol na četnike i partizane u Drugom svetskom ratu. Da. Tako da je kovš bio svedok na opet jedan indirektan način, jel, kovš je samo predmet, ali je bio prisutan i, znači, životu Rusa između dva rata u Srbiji i životu Srba, naravno, tu, a onda raskola u našim familijama i događajima sa komunistima i partizanima i četnicima i tako dalje. Posle rata, socijalistički razvoj i Goli otok i policajci i ovi i oni, i levi i desni i crveni i plavi. Tako da je kovš sve to ispratio sve do kraja 90-ih, kad je na kraju, eto, srećnom igrom srećnih okolnosti, ponovo sklopljen, ponovo restauriran u svoje prvobitno veliko sjaj i svoj veliki značaj i vrednost, i naravno za ogromne pare ponovo prodat prodat za velike pare aukcionoj kući u Londonu. Maestralno je, kao što je Andrić uspeo na Driniću prija, tako na Driniću prija nije klasičan roman, nego je most na Drini, centralni motiv knjige. Tako, evo, ja stičem utisak, mada nisam pročitao kovš, da je kovš zapravo, kao što je na Drini i Ćuprija, tako centralni motiv u Andrićevom delu, moglo bi se reći da je kovš u ovom. Ovde nema glavnog, mislim, ima nekoliko likova, Aksentijevići su naravno vrlo aktivni, jer oni 20-30 godina su domaćini toj čini, pre toga deseta godina je Nikita
Samojlov, koji je taj ruski adjutant koji ga je prvo čuvao i čistio i pravo, a posle ukrao, a da bi na kraju bio ovaj moj drugar koji je taj kovš našao i spojio i opravio. Tako da mnogo ljudi naravno učestvuje u priči i imaju svoje uloge i svoje razgovore i svoje osjećanja i sve, ali kovš je taj koji sve to povezuje. Centralni motiv. Nije nam preostalo puno vremena, a ostalo nam je još nekoliko vaših djela i naravno ovaj jedan segment razgovora o praktičnom radu uopšte na romanima. Pa da eto sad malo ću vas zamoliti da budemo malo kraći kad je reč o romanu Cvetka Milice. On je obranjen prošle godine i kako kažem, početak nagoveštava krimi priču, ali to je varka. Da. Ja se uvek raspričam previše. Skratite mi, mašite mi. Kad nema treba veze, ja volim da se prekratim. Čujem do kraja, nisam. Cvetka Milice je nastao, kao i prethodni moji romani, na osnovu realnih ljudi, realnih događaja. I ja onda naravno u to sve ugradim i neku svoju fantaziju. Najviše fantazije sam za sada ugradio u Cvetka Milice. Tu ima mnogo mađije, mnogo neverovatnih događaja, lebdenja, proletanja u snu kroz ogledala. Mm-hmm. Tu se javlja vila Vasilisa Prekrasna, ja, ruska, koja igra dosta značajnu ulogu u tom romanu. Glavni likovi su tri generacije Crnogoraca koji sa Kolašina dormitora silaze u vojsku za vreme Drugog svjetskog rata, kroz vojsku napreduju u Rusku vojnu pomorsku akademiju da bi odande bili proterani oko informbiroa i vraćaju se, sa sobom dovodi, taj čovjek dovodi svog sina. Ruskinja majka ostaje u Rusiji, sin odrasta ovde i nikad ne vidi majku. Tek 90-ih, kada smo svi napuštali, odlazili svako na svoju stranu, taj moj realni prijatelj, o kojem je reč, taj otac naravno umire u međuvremenu, a moj prijatelj odlazi za Rusiju sa firmom beogradskom i đavo mu ne da mira, trudi se da nađe svoju majku. To je okosnica, to je siže prvog dela knjige, mm-hmm, koji sam napisao pre korone. Pre korone je to bilo gotovo i napravljeno u velikoj meri i mislio sam, ajde tu još malo samo to da doteram pa ću da završim. Onda je došla korona pa sam se malo i razočarao i sedeo u izolaciji, malo svirao nešto, snimao pesme i to, ali ništa nešto drugo. Onda sam sa Mirelom počeo da pravim musical, pa smo se oko toga na to fokusirali i tako. Pa je, znači, prošlo nekoliko godina, prošla korona i počela ruska agresija na Ukrajinu. A moji glavni likovi u Cvetu Kamilice su između ostalog i Rusi i Ukrajinci i naravno ti Crnogorci, ali prepliću se životne priče i tih Crnogoraca i Rusa i neki Ukrajinaca i tako, da ne ulazim mnogo u detalje. Uglavnom, kad sam ja 2021. pardon, kad su Rusi napali 22. sad je druga godina, 22. tako je. U 22. u februaru, martu, aprilu, kad sam teo da se vratim knjizi i da to sad završim, pala mi je na pamet suluda ideja da aktualizujem priču koja se inače mogla da završi 90-ih, kad je moj sin bio u Moskvi i tražio majku Ruskinju, i sad da li je našao, da li nije našao, nije to sad bitno. Bitno je da sam ja na to sve dodao priču iz današnjeg vremena i odnose između toga ko kako vidi sukobe u Rusiji i Ukrajini i ko je za ove, ko je za one i Evropska zajednica. I onda sam dalje, kako vidite i čujete, da sam blagoglagoljiv, proširio razgovore na to što ja lično doživljavam kad dođem u Beograd i razgovaram sa prijateljima koji nisu odlazili, koji ne žive u Švajcarskoj, koji ne žive u Crnoj Gori, koji imaju samo isključivo poglede koje mogu da steknu na osnovu informacija na srpskom medijskoj sceni. I onda potežemo razgovore i o LGBT-u, i o ovoj paradi ponosa, i o tim raznim bračnim zajednicama, jel? Pa onda o Ukrajini, pa o Rusiji, pa o NATO-u, pa o Evropskoj uniji, pa hoćemo li, nećemo li. Svi ti razgovori mene koštaju mnogo živaca i emocija. Da, ja, nažalost, imam vrlo često
dramatično oprečne stavove u odnosu na neke moje dobre prijatelje i onda u stvari izbegavamo te teme da bi ostali dobri prijatelji. Da ne bi bilo bolje sukoba, pričamo tako. Nešto drugo, pričamo normalno o stvar. Koncertu Rod Stewarta ili Brian Adamsa ili o musiklu Sano Boki a, i o Kralju Aleksandru, a ne o današnjim aktuelnim temama. I onda sam knjigu Cvet Kamilice završio 2032. Znači, 10 godina unapred. Počeo sam je 46. a završio, mislim, radnja priča da, počinje jasno. 46. a završava se 32. sa mojim viđenjem raspleta rusko-ukrajinskog sukoba. Nema više veze ni sa tim jadnim Rusom i ovim našim Crnogorcem. Mislim, ima veze, naravno, sve sam ja to povezao, ali sam sebi dozvolio jedan iskorak u malo pa dobro, fiction, malo fiction u budućnosti, kako mislim da može da se desi rasplet sukoba Rusije i Ukrajine. Baš sam hteo to da kažem. Ako već u romanu postoje, da kažemo, ti neki mistični motivi i to sve, zašto onda ne bi i kraj romana bio takav? Oprobali ste se i u kratkoj formi. U knjizi Reči i note nalazi se nekoliko vaših priča. Eto je, naravno, moju sramotu. Ja mogu da kažem da sam samo uspeo eto, toliko za pripremu ovog razgovora da pročitam, zato što sam imao nekih porodičnih problema, da to sad nije bitno. Uglavnom, četiri priče aktualizuju jednu, da kažemo, vrlo interesantnu temu taoca porodičnih, to uslovno rečeno tako možemo da kažemo, Vupi Lapot, Hospis i Dobrica, svojevoljnog taoca. Zbog čega ste se vi odlučili na ovu temu? Na ovu? Da, već ste sigurno stekli utisak. Ja sve što pišem, pišem iz ličnih iskustava. Eto, moram da se pohvalim da sam imao izuzetno jedan bogat i interesantan život. Svašta sam i ja lično doživeo, a i sa mnogim vrlo interesantnim ljudima se blisko družim. I sa mnogima sam doživeo predivne momente i divno zajedničko druženje i uspehe njihove i moje i tako dalje, zajedničke. Ali imam i nekoliko familija, nekoliko porodica za koje vidim da se užasno muče i su sad već to i prestalo kod nekih jer je se razvio događaj i su se razvili, ali u vreme kad sam pisao ove priče nekoliko porodica mojih prijatelja su bili duboko zaglibljeni u ulogu taoca prema svojim bližnjima. Oni nisu taoci nekog lopova koji ih drži zaključane pa u podrumu, nego svojevoljni taoci koji iz najveće ljubavi, iz najveće osjećaja odgovornosti, obaveze, pre svega ljubavi, žele da pruže uslove, koliko toliko tolerantne uslove života svojim bližnjima, bilo da su to roditelji bolesni, bilo prijatelji, deca na neki način bolesna ili životinje, i da oni se žrtvuju i svoje živote, da kažem tako, i živote štete, i porodicu i svoje štete i porodice i porodične odnose, štete iz najbolje namere. I zato je provokativna, te četiri priče su provokativne, neke od njih imaju dramatičan kraj i rasplet koji se čitaocu neće dopasti. Mnogi su mi se javljali i rekli: ovo nisi smeo ovako da napišeš, ovo je nemoguće, ovo ne može ovako se desi. Ja znam da može, jer može. Se tako i desilo. Neki imaju happy end, neki imaju čak alternativne krajeve. Šta bi moglo da se desi kad bi ovo ili ono bilo. To su četiri priče taoci. Pored toga još su dve priče koje nemaju s tim mnogo veze, ali su opet o nekim manje više neprijatnim iskustvima koje imam sa poznanicima, prijateljima, između ostalog sa bahatim ponašanjem koje danas srećemo na svakom koraku u javnom životu i na ulici i u školi i u kafani i u prodavnici. O tome sam takođe jedno. Tako da tih šest priča iz zbirke Reči i note su manje više provokativne, nisu mnogo vesele, ima i komičnih momenata, ali preporučujem ih za jednu introspekciju i za razmišljanje o sopstvenom životu i postavku prema sebi i bližnim prijateljima. Sigurno su dobre za to. Evo, ja iz prve ruke mogu da vam kažem i da, naravno, neće vam se dopasti i možda ćete pasti u malo neku vrstu letargije, možda malo depresije, jer zapravo sve četiri priče vezane za tog svojevoljnog taoca mogu da se dogode svima nama. Ko ima bračnog prijatelja, ko ima živog roditelja, ko ima dete i tako dalje. Peđa, recite mi, šta je kod vas najizazovnije u procesu stvaranja književnog dela?
Najizazovnije je da doživim u sebi, u svojoj glavi, doživim neku priču koju smatram da bi moralo da se napiše. I onda krenem da je strukturiram, da je pišem, da želim da to postane nešto, neki predmet, nekak moja kreacija kao knjiga, kao mala priča ili kao veliki roman. I najizazovnije mi je da osmislim kako će to delo publici da bude interesantno, informativno i dinamično. Znači, važno je da napišem nešto što dobro poznajem, što umem ili da istražim ili ličnog iz iskustva govorim, ali da ne bude to da ja pričam o moje mami i tati ili šta se desilo mom detetu ili meni lično, nego da to generalizujem, da od toga napravim nešto što svako može da bude interesantno. Znači, to je tema, to je tematika, a da stil pisanja bude takav da će čitaoca da drži, da ga vuče da čita dalje. To su takozvani cliffhangeri, znači kad pišeš negde pa da kraj strane ili kraj poglavlja kaže, a onda je neko pokucao na vrata i sad ovaj čitalac kaže, učak i ko je sad to mogu pa da kuca. Pa to je buđenje iščekivanja. Tako da to ima svoju dinamiku, a naravno da to što se desi, da to onda ima nekog smisla i da bude nekako interesantno, pa da ovaj kaže, vidi, stvarno ovo je dobro, a ne da bude nešto trivialno. Znači, to mi je najveći izazov, da sklopim priču tako da bude dinamična, da bude interesantna. Izuzetno mnogo istraživanja ugrađujem u svaku priču. Svaka od ove četiri knjige do sada sam pisao po 2-3 godine i za svaku sam bio uložio jako mnogo vremena, ne u samo pisanje, nego u čitanje i skupljanje informacija, u proučavanje ambijenta, geografije, istorije, ljudi koji su to sve živeli, radili i tako da bi mogao da napravim što autentičniju priču koja je uverljiva i koja je bazirana na realnim informacijama. A kako reagujete na književnu kritiku? Koliko vas je ona poljuljala ili vam dala krila za dalje? Ja književnu kritiku obožavam zato što mi ona daje krila da pišem dalje. Moram da vam se požalim da nisam imao mnogo književne kritike. Ono što sam imao je uglavnom pozitivno. To su nekoliko recenzija, nekoliko novinskih članaka, nekoliko ovakvih razgovora na raznim javnim medijima gde su moji sagovornici cenili moj rad i hvalili ga. Stotine čitalaca koje velikim delom poznajem lično, a i one koje ne poznajem, koji mi se obraćaju bilo govorno, bilo putem e-maila ili preko moje web stranice, uglavnom mi šalju pozitivne odgovore ili sa nekim blagim konstruktivnim kritikom me oslovljavaju, tako da to mogu da iskoristim da popravim stvari u narednom pokušaju, u narednom delu, ali znači obožavam kritiku i što više kritike, to mi je bolje. Naravno, evo, polako nam ističe vreme za ovu emisiju, ali moram evo za kraj, naravno preskočio sam jako veliki broj pitanja, nažalost nadam se da ćemo imati prilike ponovo da vas ugostimo, da još malo pričamo upravo o ovom praktičnom radu na knjigama. Planovi za neku skoriju budućnost, znam da radite na dva književna dela sada. Vrlo kratko ćemo, jer ćemo o tome pričati uskoro ponovo, bar o ovoj prvoj. Prva će da se verovatno zove Čiče Miče dečije priče. To će biti 4 dečije priče za decu uzrasta oko 10-12 godina, tako pred tineđerski uzrast, ne za baš najmanju decu, ali bit će sa 4 priče, svaka po 15-20 strana, ilustrovane sa fantastičnim ilustracijama koje su mi radili 4 ilustratora iz Beograda i okoline, koje ćemo napraviti u knjigu koja je u crno-beloj tehnici sa slikama u tekstu, a na posljednjim stranicama će biti tabaci, kolor nalepnica. Pa će čitaoci onda nalepnice da odlepljuju i da im nađu pravo mesto u tekstu, tako da knjiga praktično kroz čitanje i igru sa tim nalepnicama postaje kolor knjiga. Jedna od priča je strip, tako da je ona kao bojanka, crno-beli strip i može da se šarenim olovkama ili flomasterima boji. Tako da će deca i čitaoci imati i tu neku aktivnu ulogu. Treća komponenta je da ćemo imati i QR kod vezan za knjigu, pa će tamo moći da se čuju priče, da se postavljaju pitanja, da se odgovara na neke kviz odgovor, pitanja i tako dalje. To je dakle Čiče Miče 4 priče.
a trebalo bi da ta knjiga izađe do nove godine u Beogradu i da je tamo promovišem u decembru, da bi je onda doneo, mislim, u februaru za Herceg Novi, pa ćemo ovde za decu i njihove roditelje da organizujemo nešto ponovo i da dođem kod vas da malo o tome više pričamo. Nadam se da hoćete, ako ne kod mene u emisiji, onda sigurno bit će prostora na našoj televiziji za vas, za vaš umjetnički rad. Ostalo je vrlo kratko, samo da nam za Kuću na Dedinju, to je vaš peti roman, čisto u tri rečenice nam kažete šta vas tu očekuje. To je autobiografski, Kuća na Dedinju je kuća koju je moj deda nazidao 34. i živeo samo 7-8 godina u njoj, da bi se u nju uselili Nemci, pa onda Ustaše, pa onda Rusi, pa onda Partizani. Pa je onda bio primoran da je proda, a on je bio povezan i sa četnicima i posle radio sa socijalistima. Moj otac je zidao Vinču, kasnije razočaran, napustio partiju. Majka isto bila aktivna, pa se posle na kraju života strašno razočarala. Znači, to je priča o mojim precima i mojoj supruzi i meni, koji smo kroz 20. vek učestvovali u javnom životu Srbije i Jugoslavije, mislim, ja na kraju, a oni kroz ceo vek, i bili aktivni učesnici u tome, a priča će naravno govoriti slično Alfredu, slično Kovšu, kroz primere šta su oni radili i kako su oni to sve doživljavali, šta se u stvari sve dešavalo, kao neki istorijski roman, kao neki moje viđenje istorije Srbije kroz 20. vek. Peđa, mnogo vam hvala na gostovanju u emisiji Najzad petak, na tome što ste sve ovo podelili sa mnom i sa našim gledalcima i slušalcima. Poštovani gledalci, poštovani slušalci, toliko u današnjem izdanju emisije Najzad petak. Nadam se da ste uživali u razgovoru, ja svakako jesam, nadam se da ste i vi, Peđa, uživali. Nisam bio neki sagovornik, ali sam dobro postavljao pitanja, nadam se. Sa vama su danas u realizaciji bili Vladimir Pavićić, Petar Gregović i Daniel Dragićević. Naši vaš gost bio je Predrag Peđa Ristić, moje ime je Nebojša Gajić. Hvala na pažnji, prijatan dan i prijatan vikend.